Nemoj da mi dolaziš, jednostavno, prosto jednostavno. Nemoj da mi dolaziš. Idi, ajde, samo Zašto? Molim te, skloni se. Skloni se, bolje skloni se, ajde. Ja samo lepo jednu rečenicu da ti kažem. Nema potrebe, skloni ja se. Ja sam to rekao, ti si mene prvi uvredio. Moraš ti se skloniš od mene. Jesi mi rekao da bolje da te vežem najljepše. Nego da ti ne znam Ja te nešto. Molim najljepše, kar, samo se skloni od mene. Ostavi me, bro. Ispratit ćeš me sad u nedelju. Ajde, gubi mi se, ne interesuje me. Takvu ću te uvijek ispratiti. Što mi radi se ovo? Što mi radi? Da. Raspavala si u izolaciju i kad si se probudila jutros? Ne možeš tu da spavaš, druže, na šta liči to? Kako se to ponašaš, brate, ili moguće to, brate? Nije se to pomeri. Ti znaš kogo se ja ostavljam na tebi? Znaš li? Slimna jedna glibava. Sad ne možeš kad sam ja ti Mogu. Pa što je? Šta ti smeta? Pa šta ti smeta? Pa šta ti sam ti smeta? Ne, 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 smetaš mi da. Sad mi smetaš. Ja imam 23 godine, ali nisam balav. Ja ti od sutra kažem, ne budaš si uštajala na vrijeme. Ne budaš li se lijepo ponašala, od sutra je kraj. A kako da se ponašala? Moraš! Jesam s tobom ja! Jesam te ostavio! Jesam danas sve lijepo rekao! Pa plaćeš bre, alo! Evidentno je da si se izuzetno ohladio od Nine i da ti više nije stalo do nje. I danas si to se donekle i rekao dok si šetao. Šta bre, plaćeš bre! Ja sam plakao zbog toga, ja bi uruštio sebe, i šta je bilo, jesam li živi zdravi dalje? Šta mi ti izdriš tu? Ti ćeš meni da kaže da sam ja folirant. Ali ti si mene... Ja sam ti folirant, jeli? Viješ ti kako ideš, ti mene prvi uvrediš. Ti mene prvi uvrediš i onda se ti se naradiš kod jedna bi nešto kažu. Ja za razliku od tebe branim, bre. Ja dan danas. Radila, i ja sam. Čutala si tad. Tad si čutala mudro, kad ti je Mićo govorio Mine u stanju, reci nešto demantuj, čutiš, ostavljaš prostora. Ja sam kao budala tu lomio glavu. Ne mogu da vjerujem da sam se vratio na svađe sa tobom, kunem se u brata moga. Smaradu ti dobro znaš, po cijeli dan ti prilazim, po 20 puta dnevno ti prilazim kod kreveta, te molim da ustaneš. I Mićo ti kaže da praviš pjesačke frke tu. I ja sam ovdje govor onda, što ti svašta kažem, jeli? Ja sam foliran. Što 4-5 mjeseci ovdje kad debilčina neka pravim budalo od sebe, zbog tebe ja sam foliran na kraju. Šta sam ja? A ti si običan foliran. Ja. Da mi Nina Vrbaški meni govori da sam ja foliran, a zna da sam iskren. To zlo koje imaš u sebi poješće te i crćeš od zla. Ti meni da kaže da sam ja foliran, smrdo. Ja sam ovdje najiskrenija osoba, smradu. Kako te nije sramota? Ovo je nevjerovatno, ljudi. Hoću kući da idem. Više, hoću kući da idem. Čuti, začepi usta, od sutra te ostavljam. Jedan, kao što su 1-1-2, ne budeš mi se digla na vrijeme, ne budeš i krenula normalno. Da... Pa ne mogu da te, ne mogu da tebe povratim, druže, ako se ti ne kreneš vraćat. Ja sam ti... Pa neće te nikad ovaj. Pa ja pokušavam da te lijepo, ja pokušavam s tobom, lijepo ti pametuješ. Ti ne želiš to, to je poenta, zašto? Zašto? Zbog čega? Što se više nosićem da sam ja te Nina koja je nekad bila i to. Ti nikad sebe nećeš, neke stvari kod sebe nećeš pomiriti. Neću, evo, ja neću više. Ali stani, molim te, samo da ti kažem. Evo onda dozvoli da ti kažem. Ne želim više. Ja ne znam zbog čega si ti ovakva, druža. Zašto ti je Mijana pomuzila mozak, tvoja drugarica? Sram te bilo! Tvoja drugarica ti je mozak pomutila, da. A ti znaš da nisi trebao da uradiš ovo. Mijana. Okay, da, drugo da si se zagrlio, da si se izljubio. Kako je to izgledalo tebe? Ne mogu da vjerujem da je Mijona za sve to kriva osoba s kojom si 24 sata provodila. Sram te isti bilo. Još kad osjetiš da si malo poželjan do ovo, do ono da si... Ja poželjam, kad sam ja to poželjam bio? Pa dobro, što, bro, nisu... Ajde, ne se! Ja sam bila toliko srećna i idem ka tebi i stanem ispred tebe, a ti Mijon uzmeš i dižeš. Znaš, kad si ti zagrlio pa se vrteo, pa... Kao da si vidio ženu posle da si došao, ne znam, iz rata. To sam uradio zato što je to Mijona. I bila mi je draga i Mijona. Pa ja mislim da sam ti ja na prvo mesto, a ne Mijona. I zašto ti je to smetalo? To je tvoja najbolja drugarica. Pa šta? Pa ne možda Tebe? Pa šta? Nema šta? Jes, i tio sam Mijonu, jel?
pravo si. Tu glumiš neku ljubomoru, nešto od ričeci govorila, poigravala si se sa mnom, Breda. Sada si mi kao nešto voliš na priču. Vidi sad ti radi. Evo, namjene ti smrad! Ne možeš! Više sa mnom tako da se ponašaš. Mina je meni sinoć rekla. Meni nije bilo što ti imaš podršku. Meni je ozbiljno potrebno lečenje. Evo šta ona radi! Evo šta ona radi! Evo, gledaj, evo! I onda ti posle tražiš kako ja nasam ljagu na tebe. Začepi više. Začepi više. Sramota me bre više bre. Jeba s***a vrbaški reality sve me jeba s***a. Oni mi te moji jeba. I tebe i sve ovdje. Evo vam sve. Evo vam sve. Pustite me samo kući da idem bre. Od ovoga zla. Od ovoga zla ovdje. Pustite me kući da idem više. Ne trebaju mi fanovi. Ne treba mi ništa. Ti hoćeš mene da prometiš po svaku cijenu. Ja, šta ja drugo da zaključim iz svog ponašanja? Ja sam moju misiju završila ovdje. Hoćeš da raskineš sa mnom? Ne. Pa čuti onda, začepi usta. Neću onda da budeš da mogu se ti sa mnom izražati. Pa nemoj ovo da mi radi. Neću onda, neću. Nemoj da mi radiš ovo. Neću da budeš da mogu, neću. Pa ne bi ja nju ponizio na taj način. Hajde. Šta je ovo za teta stvar? A šta? Šta? Ključna stvar, od sutra me budeš i počela i vratila se u život. Ja ću da završim s tobom, pa makar ti crkla. Ja ti kažem... Ano, ne možeš da mu ucijenim! Stani, ne ucijenjujem ti! Ne mogu! Tako mi se zgadilo sve da ja nikad u životu više čini mi se da neću biti u vezi. Tako mi se zgadilo sve ovo. Ti ostaviš. Neću te ostaviti, ja. Pa neću te ostaviti. Ja ne znam kako ja da riješim s tobom ove muke koje ja imam, brad. Ja imam s tobom muke ozbiljene. Ti je rekla šta je problem, kad je počeo klip od Kera. Znači ti si ta koja je obećala da se tako neće spustiti. Nije ti on ništa kriv. On bi šetao s tobom da ti želiš. Imaš sve od njega. Možda čak i trebiš. E, ali to je tako glupo reći ja sam kriva. Pa šta da kažem? Kažem. Pogledaj ovo, evo gledaj, mene ovo ubija sad. Mene ovo razvijesti. Mene ovo razvijesti. Ona je ovo. Nijedan, Mina, zašto sam ja rekla Luni? Nijedan muškarac to ne voli da vidi. Ona mi se ovako gadi. Ja hoću da ona ustane, da se spremi. Ja da si da sa tobom jer si ti rekao da si sa mnom iz sažaljenja. Ja, Mina. Kraj! Šta ti misliš da si mi neki mangup ako mi kažeš idi, a ne misliš tako? Jesi ti neki mangup, ne ti si se Ronja najobičniji. Ja sam za sve najgore, sam sama kriva za sebe, ja mu to zvoljam što sam sebe ovo pravim. Bolje mi je da idem kući. Kraj! Ja da ti puzim kao p***ča neću, jel ti jasno?